gospodine Stankoviću, završena je jedna sezona, završena je jedna godina koja je prema svemu bila veoma uspešna. Mi smo o tome govorili, regionalna deponija je, ja bih rekao, postala prava institucija koja odgovara svrsi, ali i direktno utiče, ja bih rekao, na naše ponašanje, na odnos prema sredini u kojoj živimo. U sve to, ovu deponiju je finansirala Evropska unija, pa to takođe ima neku svoju težinu kad je u pitanju kompletna aktivnost. Prema onome što ste radili tokom prošle godine, u svakom slučaju da su očekivanja ispunjena, ali vi imate zvanične organe koji su o tome zauzeli stav, pa ću vas zamoliti najprije o tome da kažete koju reč. Naš nadzorni odbor, znači praktično rukovodeći organ ovde na deponiji, je prekjuče imao svoje zasedanje gde je usvojen finansijski izveštaj za prethodnu godinu u celosti. I ono što je po meni najvažnija odluka i ono što ja mislim da je dobra komunikacija između mene kao izvršnog direktora, tako reći, i nadzornog odbora je upravo njihova, da kažem, opredeljenost da kompletna dobit iz prethodne godine bude usmerena na investicije za ovu tekuću godinu. Obzirom da nadzorni odbor čine predstavnici sve četiri opštine osnivača, svi su dali jednoglasnu saglasnost i saglasili su se da projekti koje mi predočavamo da mogu biti implementirani kod nas na deponiji, a to je pre svega sekundarna separacija otpada, što je nešto po meni i najvažnije u buduće da bismo zadržali tu svoju lidersku poziciju u Srbiji koju trenutno imamo u svakom pogledu što se tiče sistema upravljanja otpadom, osetili su, kažem, trenutak, dali saglasnost i odrešili nam ruke jednostavno da taj projekat što pre sprovedemo do kraja uz sve procedure koje su neophodne, poštovanje naravno zakona. Ono što je jako važno, sa izgradnjom jednog takvog sistema Piroćanci će videti da sistem upravljanja otpadom može biti na značajno većem nivou, višem nivou nego što je sada, ali takođe osetit će, znači, i sve one buduće generacije koje dolaze iza nas dobrobiti iz svega toga. O tome ću vas pitati, međutim, pred toga da razložimo domaćinsko poslovanje, dobro napravljeni projekti, dobro napravljeni planovi doprineli su da ova prva godina rada bude veoma uspešna što se finansija tiče. Pa ću vas zamoliti da to kažemo, jer je jako bitno. Ako mislite na cifre konkretno, ajmo da kažemo i o ciframa, mi smo u planu poslovanja prethodne godine, koji je takođe dobio saglasnost sve četiri skupštine osnivača, imali predviđenu dobit od 6.000 dinara. Obzirom da je tu bila odvojena i stavka amortizacije od 15 miliona dinara, koju smo mi najavljivali da ćemo kroz cenu akumulirati kako bi smo imali sredstva za zatvaranje deponije kroz 25 godina. Međutim, pravim shvatanjem stvari, odnosno shvatili smo šta je valja činiti da bi ta deponija daleko duže trajala nego te predviđene 25 godina. Prihvatili smo otpad sa lokacije Tigar Tires i usled svega toga, usled tog povećanog dovoza otpada u toku prošle godine, ostvarili smo dobit od 44 miliona, odnosno sa plaćanjem poreza na prihod Republici Srbiji imamo 37 miliona, znači, dinara sredstava za ovu godinu koja su se slila u kasu deponije do kraja januara u potpunosti. I ta sredstva smo upravo opredelili za ove investicije koje sam pomenuo. E, to je sad moja osnova za ovo sledeće pitanje, koje u stvari pokazuje vaš pogled u budućnost, u dalji razvoj. Ja u neku ruku se, da kažem, pre svega zahvaljujem opštinama što shvataju suštinu upravljanja otpadom ovde. Dobit kao dobit koja se stvori u jednoj firmi prema ugovoru koji je potpisan među opštinskom sporazumu je mogla da bude podeljena. Čak i po zakonu o javnim preduzećima dužni smo da osnivačima podelimo tu dobit. Shvatili su da deobom jednog kolača nećemo dobiti ništa ako ceo ovaj sistem ne podignemo na značajno viši nivo, i upravo iz tog razloga, znači, opredelili su se da kompletna sredstva idu u investicijono ulaganje, u izgradnju sistema za sekundarnu separaciju ovde na deponiji, a sve to biće propraćeno i implementiranjem programa za primarnu separaciju otpada u domaćinstvima, što je možda i najvažnija karika u celoj ovoj priči, da bi i taj naš sistem za sekundarnu separaciju uradio kako treba. Šta to u detaljima znači?
U detaljima, znači, evo, ako pogledate gore iznad deponije, postoji jedan plato, na tom platovu biće izgrađena neka hala, kažem neka hala, zato što ulazimo u proces javne nabavke najpre opreme. Ljudi će reći zašto prvo opremu, pa čekajte, zar ne treba to? Zato što oprema diktira gabarite hale, diktira veličinu hale, visinu hale i tako dalje. Onog trenutka kad iz javne nabavke budemo znali koja je vrsta opreme dobila, znači koja je ono što ćemo praktično ugraditi ovde na deponiji, tog trenutka ćemo raspisati javnu nabavku za izgradnju jednog objekta na deponiji koji će pratiti tu opremu. I taj objekat će biti sagrađen, nadam se, do septembra meseca i završen. I završen, ali ono što je jako važno, da izgradnjom samog objekta implementacijom, da kažem, ove opreme koja će doći iz javne nabavke, mi kompletiramo jedan značajan segment u sistemu upravljanja otpadom, zato što otpad u tom slučaju više kamionima neće silaziti u rupu kao do sad što je bio i da se odlaže tamo, već ići gore na platu. Kompletan komunalni otpad koji dolazi iz grada biće praktično izručen na tom platovu, pokretne trake će ga provlačiti kroz postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, tu će raditi značajan broj ljudi, jer je ljudska ruka nezamenljiva u separaciji otpada, a tek tako prerađen otpad, kad se iz njega izvuku reciklabilni materijali, kao što su plastika, papir, karton, drvo, metal, kad sve to izvučemo što ima neku tržišnu vrednost, tek onda će dolaziti do praktično presovanja jednog takvog otpada i značajnog smanjivanja njegovog gabarita, da kažem, jednostavno njegove zapremine. Tek nakon toga će biti odlagan na deponiju, a to znači da ćemo s jednim takvim tretmanom sigurno povećati dužinu trajanja deponije, znači, jer će biti znatno manja zapremina koja će se odlagati u tom trenutku. I treba reći da sve to što se raditi će imati takođe svoju cenu u daljem toku? Sve će imati svoju cenu u daljem toku, naravno, jer svi ti reciklabilni materijali koje budemo izdvojili imaju svoju tržišnu vrednost. Oni će biti dovoljni ako pokriju samo rad jednog ovakvog postrojenja, da kažem, pokriju troškove rada, jer takvo postrojenje, naravno, mora da se snabdeva električnom energijom, vodom i svim ostalim. Biće ljudi koji će tu raditi. Ako pokrivamo troškove rada takvog sa tim reciklabilnim materijalima, tu nam se otvara mogućnost da i od ostatka otpada koji bi pripremili kao pogonsko gorivo za energane, odnosno za, pričali smo ranije o cementerama, o Holcimu, Lafaržu i tako dalje, iz jednog ovakvog postrojenja može se pripremiti određeno energetski vredno gorivo za njih i plasirati, i nadam se da ćemo iz takvog dodatnog posla zarađivati dodatan novac koji bi se osetio upravo i na deponiji i u gradu kao dobrobit za sve građane Pirota. Priznaćete da sve ono što je nekada bila daleka priča sada postaje realnost. Pa, korišćenje tih, da tako kažem, sekundarnih energija. Ceo svet se bavi time. Ceo svet je otišao dosta daleko u celoj toj priči, a Pirot i Srbija su deo sveta, pa prema tome trudit ćemo se da što pre zauzmemo svoju poziciju, da se približimo svim tim dobrim stvarima koje se trenutno rade u Evropi. Imali smo prilike da vidimo i videli smo kako je daleko lepše i daleko očuvanija životna sredina sa uvođenjem svih ovih tehnologija koje smo sada promenili, tako da ćemo se truditi da Piroćanci budu preteča u svemu tome i da imaju prioritet, da kažem, da budu povlašćeni građani Republike Srbije, jer će se kod njih sve ovo videti daleko pre nego kod ostalih. I za kraj, sasvim kratko, juče ste imali jednu visoku delegaciju iz Vlasotinca. Iz Vlasotinca je bio predsednik opštine sa direktorom komunalnog preduzeća i sa njihovim većnikom zaduženim za komunalna pitanja. Obzirom da je prošle godine potpisan ugovor o našoj saradnji, a ove godine su uvršteni u plan poslovanja za ovu godinu, oni su ljudi juče došli da potvrde da je njihova sada već čvrsta opredeljena za dovoz otpada na pirotsku deponiju, da sve one poteškoće i nesuglasice koje su imali i sami kod sebe, da kažem, ne sa nama, su prevaziđene. Ono što je daleko važno, oni imaju izgrađenu transfer stanicu. To što se trude Dimitrovgrad, Bela Palanka, Pirot i tako dalje, i što ćemo mi svesredno raditi na tome, oni imaju već izgrađenu i od prekjuče ona krenula da radi.
sa početkom rada transfer stanice oni će kod njih razdvajati otpad, a taj ostatak koji mora da se deponuje dovozit će u Pirotu po znatno višoj ceni nego što to plaćaju građani Pirota. To moram da kažem jer je to važan trenutak i uopšte i za građane i za deponiju. Za njih cena je 17 eura po toni, dok je za naše građane 11. I od naredne nedelje imamo najavu da će svakodnevno dolaziti kamioni otprilike sa količinama od 15 do 20 tona, ono što je bilo najavljeno prošle godine, čemu smo se mi radovali, do sad nije bilo ostvareno, međutim, evo, došlo je vreme da se krene sa tim, jer to je količina koja ni na koji način ne ugrožava rad naše deponije, ali daje jednu finansijsku stabilnost, da jednostavno imamo prostora da sve ove investicione projekte sprovedemo bez bojazni da ćemo ugroziti tekuće poslovanje.